Dobro jutro, Srbija. Nastavljamo naš jutarnji program. Ovog jutra naša gošća Irma Seiranić-Ilić. Dobro jutro, Irma, dobrodošla. Dobro jutro prije svega. Dobro jutro i vama, gospodine Mariću. Pevačica, i našim gledalcima. Koja se nasela u Beogradu posle nekog realitija. Spremaš nove pesme. Sa Tifom će biti duet. S Topalkom si snimila duet. Sa Đusom. Sa Đusom. A o tebi se piše po novinama, vrlo moderno, da si bila i sa momkom svog momka. Odnosno, tatom. Čekaj, a bolje bi bilo da si bila s momkom tvog momka. Pa ti bi već bila u Evropi. Da, gde bi ti kraj bio? To sam već, znači, otišla. Ti bi slušila i gej parade. Sve. Znači, bila bi jako moderna. Da, o meni se svašto pričao i spekulisao. Pišemo kontroverzna pevačica. Šta im to sad sve znači? Čitamo naslove. Sama si rekla da u tom poslu je to negde i normalno. Niko nije ravnodušan prema tebi. Niko, pa nisu ravnodušni prije svega zbog mog jezika, valjda. Zbog iskrenosti i možda zbog moje energije koja je malo i jaka previše za naše podnevlje. Međutim, nosim se ja dobro sa tim i kao što rekao, kao što ste rekli gospodinu Mariću, da posle realitija čovjek tako odrveni na sve. Tako da neki naslov u novinama je nevjetno. Ne možeš da te pogodi, da te uvredi. Pa može, mene samo može da povredi sad i uvredi neko koji je blizak meni i koga ja cijenim i poštujem. To bi me jedino moglo sada povrediti i ako mi je stalo do mišljenja do neke osobe koga cijenim. Šta je ono što si naučila u tom realitiju? Dugo si bila tamo. Ipak to nije popriličan period života. A često si bila sama protiv svih. Da, bila sam uvijek sama protiv svih. I bez podrške i produkcije i sama se borila. Pa ja sam navikla tu baš tu stavku da mogu sama sve i da ako sam dovoljno istrajna i karakter da mogu sve da napravim u životu i da ako imam dovoljno ambicije, dovoljno želje i motiva da mogu korak po korak doći do svega što poželim. Jer mislim da je sve to ćući u čovjeku zapravo i da mi smo sami svoji pokretači i svoje rajske ptice, što bi se reklo. I ja želim svoj raj i ja mislim da ću doći do njega. Najbolje je da uđeš da se obračunaš s njima. Sve ono što si napravila. S kime? Sa njima. Sa Marinkovićem mislite? Da. Ja ne znam, onako kako bi se ja obračunala sa njim je bar javnost. Ne, može, sve. Kod nas je sve dozvoljeno. On ništa drugo ne razumije. Ne zaslužuje sinonim, čovjek koji je sinonim za propalicu i za gubitnika u životu i koji nema. Ima li propalica šanse, makar u realitiju? U realitiju ima. Vidimo da se dobro kotira. Dobro, zanimljivo je narodu to kada uzima vinjak, kako sklanja vinjak. Znate što, ne možete ništa sakriti u realitiju. Kad sad pokažete svoje pravo lice, ja se sjećam, ja sam mu obrisala suzeš, dok je plakao, on je sutradan, meni opsovao mu tatu bolesnom. Tako da, što da pričam više o tome? A imala bi ti njemu šta reći? Jel imaš potrebu nekada da imaš priliku da dođeš i sedneš da kažeš sve to što misliš? Pa ja bi nekada prošla kroz televizor, vjerujete mi. Tako sam pristrasna u nekim situacijama. Jel bih htjela nekada da uđeš u televizor? Jel i da izađeš? Mogućnost da zapivam. Čekaj, hoćeš da uđeš ili da izađeš? Ne znam, biti u televizoru, da poslati. Ne, vraćamo te u televizor. Vraćate me u televizor, Mariće, mudrste, idemo. Kaže tako publika, Marić, samo prenosi ono što narod govori. Kaže da je, vole ljudi iskrenost. Da te vratimo u televizor. Pa ne znam, u mom realitiju, kada sam ja bila, nije se cijenila iskrenost. Tako da, to je diskutabilno pitanje, one ko zapravo želi. Ona je iskrena po celom telu. Ona je iskrena. Ovo je spot pesma Petak, tako iz 2015. godine. Tako je, za Grant. Tako je. A sada se pripremaju novi hitovi i ja mislim da zaista je idealno mesto da se to u parovima i promoviš. Što vi mislite? Absolutno. Evo, veliki povratak. Pa znate kako? Veliki povratak Irme Seiranić. Kod nas. Znate kako? Pa ja vama nisam ni okrenula nikad leđa zapravo. Ja sam bila uvijek tu u ovom i televiziji, na neke određene. Ali da bi bilo interesantnije, ti si ovdje bila zlostavljena, ni podaštavana. Tako, to je. Sve da bi razbudili tvoju želju da se predstaviš u pravo. Pa razumijem ja to, pa razumijem ja tu neku obrnutu psihologiju. Ne, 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 to je obrnuta neka psihologija i način kako da držiš čovjeka još dalje blizu sebe. Sad ti dajem ti ja tu mjesto da bi ti opet meni ušao, ali meni je to sve simpatično i ja to znam kako to postavljam zapravo. Neka se pripreme, šta će da ima? A vi ste sigurni da će ući? Kako ste vi tako? Misterija, misterija je najzanimljiviji video. Misterija, najavljujemo. Najavljujemo misteriju. Ako moraš odoliti.
Ja, koristite me, znači, znate da sam slaba na vas i da vas jako cijenim kao novinara i stvarno mi je, uvijek sam vas gotivila ovako kao klinka još dok sam bila i ja govorim mami, znači, mama, ovaj čovjek sve priča što ja mislim, želim mi da ga upoznam, ja sam mislim da sam to svima na ovoj televiziji rekla da mi je želim. Hvala ti, inače me vole tetke, strine, babe, prababe, čukumbabe. I mene, i mene, možda neki novi Milojko, neki Milojko me... Čekaj, nemo neki Milojko da dođe za to. Nemo, diraš Milojka, Milijana će te prebiti, odmah ti kažem. Ona je rekla da je jako ljubomorna, ako nemoj da uopšte komuniciraš sa... Pa ne znam da li je ona ljubomorna, to je malo... Sumnješ ti to nešto? Ljačka demagogija, tako ćemo. Da mi izvi, da mi oprostave ruralne sredine. Tako da je to seljačka neka demagogija i koja, eto, funkcioniše. Zanimljivi su za gledanost. Zanimljivo mi je gledat kako to ona bi se igrala, pa ne bi, pa ne zna kad je kamere snimena, zapravo mala se zna. Sve ako se tebi zameri, neće znati šta je snašao. Nek se pazi. Ja imam ti neke razne ideje u tim momentima. Pogotovo kad mi je neko inspirativan, dobijem razne ideje, šta bi ja, kako bi ja mogla nešto da ide. Čekamo nove pesme, vrlo brzo. Ostavljamo misteriju šta će se dogoditi. Sad ćemo te kidnapovati i negde ćeš vaskrsnuti. Hvala puno što si došla kod nas. Hvala i vama puno. Bilo mi je drago, veliko zadovoljstvo, veliki pozdrav za vaše gledalce kojih ima mnogo mnogo. Hvala najlepše. Kolega Mariću, hvala i vama. Završili smo za danas. Verovali li ne? Nastavljamo sutra. Sutra, u isto vreme, na isto mesto, jutarnji program Happy Televizije. Naravno i dotle ostanite uz naš program. Prijetan dan, uživajte.